vidite na papiru ili ste već... Mi bi njima vratili papir, bez gledanja. Da li ste već pripremili taktiku za Velšane i koliko će se razlikovati igra Srbije u odnosu na Glazgo? Pa, reprezentacija Velsa, kao sve ostrvske ekipe, manje više igraju sličan način fudbala. Igraju u istom sistemu igre i manje više i karakteristike igrača jedne i druge reprezentacije, znači što se tiče reprezentacije Školske i Velsa, su manje više slične. Osim što Vels ima napred jednog igrača koji je mnogo brz, koga svi znate, jel tako? To je taj Bed na koga treba da obratimo pažnju, ali što se tiče faze odbrane manje više je slično. Što se tiče naše faze napada, tu ćemo nešto da promenimo sigurno i nadamo se da će to da bude bolje nego što je bilo u Škotskoj. Nije prvi put da igramo, ali kao A selekcija da, imamo dosta iskustva i lepe uspomene sa tog terena što se tiče mlade reprezentacije. Mislim da, kao što je i normalno i pozitivno očekivati podršku navijača širom Srbije, tako očekujemo i sutra veliku podršku navijača u Novom Sadu. Mislim da nam to, nama kao ekipi, dosta znači. Ovako neka